I gde ste, braćo, kako je ovo danas? Dobrodošli u novi video. Kao što vidite, danas smo na Beer Festu, radimo novu epizodu Da te pita brat. Danas smo tu sa... Anđelom. Ninom. Andrejom. Lazar. Minom. Dunjom. Dunjom. Dve Dunje, okej. Okay. Dobroveče. Dobroveče, bre. Danas smo tu sa... Vladimir. Marko. Dragana. Daniela. Dobra je, braćo, dobra je. Dobra je. Saša. Saša. Jovanom. Zvoni ti telefon? Aj, snimamo. Halo. Lo, neko vaš? Halo. Piješ pivo, a? Hvala Bogu. Jel si se napio večeras? Kao zmaj. Marijom. Janjom. Filipom. Dušanom. Ivanom. Stefanom. Petrom. Koliko vas ima, braću, koliko vas ima. Okej, okay, okej. Okay. Kako se osjećate ulaziti ova pitanja? Sam uveren? Sam uveren, veoma, veoma. A ja ću stanem u sredinu, čekaj. Ajde. To, to, okej. Okay. A kako se osjećate ulaziti ova pitanja? Jeste sam uvereni? Naravno. Naravno, uvek. Ok, znači znate o čemu se radi, gledali ste Da te pita brat? Ja jesam. Ti nisam. Ja ne. Znači 5 sekundi imate da odgovorite na svako pitanje. Ajde. Može? Može. Ako je... Može 6. Realno 6. Može 6, ajde. Ajde, lepe ste, daćemo vam 6. Ako je pre 2 meseca, ovo je za tebe, ako je pre 2 meseca bio februar, koji će mesec biti za 2 meseca? 5 sekundi. Šta? Kad mi je rođendan? Nula, šta? Brzo. Februar. Ne, ako je pre 2 meseca bio februar, koji će mesec biti za 2 meseca od tog meseca? Aha, od tog? Čekaj. Polako, ajde, daćemo ti 20 sekundi. Jul. Jul. Jula ili juna? Jul, bre! Okej, okay, okej, okay, dobra je, dobra je, dobra je, znaš, malo je trebalo, ali tu je. Mart, april, maj, ju... 5 sekundi, 5 sekundi. Mart, april, jun. Dobro, ti? Jun. Bravo, svaka čast, to je tačno. 5 sekundi. Jebi ga. Jun. Jun. Jul. Ako je pre 2 meseca bio februar. Dobro. Koji će mesec biti za 2 meseca? 5 sekundi. Februar, april, bre. No, she wasn't ready. She wasn't ready. 5 sekundi. Jun. Bravo, bravo, dobar je, svaka čast. Dobar je, dobar je. Dobar je. Ajde, sad ti, osmina kog broja daje 8? 8. Really, nigga? Ako je pre 2 meseca bio februar, koji mesec će biti za 2 meseca? 5 sekundi. Jun. Opa, vi ga burazir. I stopa ga roh. 5 sekundi. Debra, Pijan je, pijan. Jun jebote. Jun, bravo, bravo. Jun. Bravo, bravo. Koji mesec će biti za 2 meseca? 5 sekundi. Jun. Bravo, vi ga brat. Doktore. Okej, okay, okej, okay, slušajte ovako. Uz drvo palme se trkaju ptica, veverica i majmun. Ko od ta tri će prvi doći do banane? Čekaj, majmun, veverica i ko još? I ptica. Ptica leti. A koja ptica? Oh my god! Ko će prvi doći do banane? Majmun. Dobro, ti? Ptica. Ptica. Zašto ptica, a ne majmun? Zato što leti. Pametni su, pametni su. A što si rekla majmun onda? Posku znam, penje se pa onda. Može da se penje nego što leti. I voli banane, realno. Da, i voli banane, da, da. IQ 200, IQ 200, okej. Okay. Majmun. Dobro. Ptice. A što ptica ne majmun? Pa ptica, nemam pojma, vrete, leti. Leti, bro. Majmun voli banane. Bravo, bravo, IQ 200, pametni su, razmišljaju braća ovde na Beer Festu. To mi se sviđa, to mi se sviđa. Ko će prvi doći do banane? Ja. Dobar si, dobar si. E, znaš ti odgovor? Ne znam te, bro. Majmun nije sigurno, šta znam. Čekaj, majmun, ptica i veverica. Ptica, šta tako znam. Dobar si, svoga čast. Jeste, loži. Ti šta misliš? Isto. Isto ptica. Pa ptica, buraz, pa ko će prvi da dođe, mislim. Ono. Mislim, ko je najviše glavan, bro. Mislio sam da znaš odgovor, nije tačan odgovor ptica, inače. Sit the fuck down. 5 sekundi. Ptica? Ptica. Brate, majmun jebi ga. Majmun ili ptica? Ajde, odlučite se. Ko voli više banane ili ko je brži, realno? Pa majmun jebi ga, ja kad volim majmun, ajde majmun, ne znam. Okej, okay, okej, okay, dobro, složili su se. Pa ptica zato što leti. Realno. Ptica. Ali ona... Majmun voli banane. Ali on se vere, razumeš. Ala palma... A veverica je mala. A? Pa veverica je mala, realno, realno veverica.
ptica, znaš ću da leti, 100%, 100% je ptica. Ali on je pitao ko će da se vere, Marija. Šta si pitao? Ponovite mi još jednom iz početku veverica. Ali veverica, veverica ne živi tamo gde živi, gde je palma, brate. Majmun onda. Majmun, majmun, majmun onda. Majmun, majmun. Šta, čekaj, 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 šta, imali smo dobar odgovor. Veverica ne živi tamo gde imaju palme. Dobro, ali da zamislimo da, da ih dovedemo ovako, znači kao zološki vrt. I da ih pustimo. Zološki vrt. A ptica će da se veri ili će ptica da leti? A moraš to da mi kažeš. Ptica će da leti. Ako vidiš neku pticu koja se vere, ti mi javi. A rekao je lik, brate, leko je rik da će... Daću ti Instagram. Onda je ptica. Ptica, okej. Okay. Ja ne kažem ptica. Ajde, daj. Reci nešto drugo, reci ti pa... Iskreno veverica, ja kažem veverica. Ali nije... Ajmo, nije sigurno. Ali nijedan odgovor nije tačan jer na palmi ne rastu banane. E pa to sam i rekla! Pa je sam rekla! Drakula! Pa rekao sam! Buba švaba! Bubi šarba. Zašto si nastavila? Pa ne smeš, brati, seci onaj del. Majmun. Dobro. Pa, ptica ako se treba. A čekaj, zašto majmun? Zašto voli banane ili... Pa majmun, da. A za nije ptica brža? Pa, zavisi koja je ptica. Okej, okay, pametno, pa. Pametno, pametno. Zavisi od motivacije. Zavisi, pa, da. Dobro. Pa ja bih rekao veverica. Vivo, nema banana, brad. Opa, brad, da, brad, da. Brad, IQ 200, IQ 200, dobro je, dobro je. Izvukao si ih na kraju, buraz, dobro je. Bara raste na drvetu palmi. Ne raste, brate. Pa ne, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Bravo, bravo, bravo. Ali zbunila si se, nisi bila sigurna. Ali nije, nije palma, da. Na palmi raste kokos, bravo. Nijedno. Nijedno? Pa da... Ne raste na palmi banana. Bravo, bravo, bravo. A ko će prvi doći do banane? Pa majmun. No! Zar ne? Ja mislim da jeste. Šta ona priča? Palma, ona priča o televiziji nego. Okej. Okay. Ko se nalazi na novčanici od 500 dinara? 5 sekundi. U, sad ću se obruham. Jel nije Milutin Milanković? Ne. Ne. On je na 2000? On je na 2000. Vadi 500 dinara. Jel imate novčanicu od 500 dinara? 2000 zbog toga. Opa, ti si u kešu, a? Znači sve pucaš večeras. Slobodan Jovanović, nije. Ko se nalazi na novčanici od 500 dinara? Mnogo pitaš, brate. Nije, Cvić je do 2000. Kudeš, ne mogu setiti, brate. Probaj. M. M. Pupin. Jebi ga, Mihajlo Pupin. Jebote, pogledaj na što liči, čoveč, pa ova nema 3 grama mozga, jebote. Pa, ko, pa ona uopšte, šta s njom da radiš? Šta s njom da radiš u životu? Ko se nalazi na 500 dinara? Nemam. Mogu da probam? Ne. Može? Ljubivoj Šumović. Ne, morati. Milutin Milanković. Ne. Ne, ne. Ne, ne, nije ni Soma. Non sekund. Nije ni na Soma Milutin Milanković. Ne mogu da setim, brate. Ajde, imam sad, ne znam, ne znam, brate. Imam, pa imam. Aj, aj, 5 sekundi, 5 sekundi. Pa. Opa. Mali slojima piše. Jovan Cvić. Bravo, bravo, evo ga. Pesonira je Jovan Cvić. Jovan Cvić. Dobri ste, dobri ste. Jonas. Nas. Nema dobacivanja. Cvić, Cvić. Jovan Cvić. Okej, okay, ajmo dalje. U bazenu ima 12 delfina. 6 se udavio. Koliko delfina ostaje? 12. Što 12? Pa oni su u bazenu, samo su mrtvi. Opa, ovo nismo imali ovaj odgovor. IQ 200, buraz. IQ 200, buraz. Ali delfini ne mogu se udave. Kako se preziva Obama? Barak. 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 Kako se preziva Obama? Barak. Obama. Ne mogu da se ne osvijete. Barack Obama. Pa Obama moj... Obama moj... Festival is great. Yeah, man. Kako se preziva Obama? Obama se preziva. Dobre, do... Dobro, dobro. Obama. Debra, pa preziva se Obama. Dobro, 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 ne. Da, Barack Obama. Koliko sam pametna, brate. Svaka čast. You're so dumb. You are really dumb, for real. Okej, okay. Kako se preziva Obama? Barack. Bravo. Dobro, ne, ne, ne. Tačno je, tačno je, tačno je. Nije tačno. Kako nije tačno? Preziva se Obama. Preziva se Obama. A dobro, dobro. Pametna si, pametna si.
Kako se preziva Obama? Barack. Pa Obama se preziva. To bi bilo to, evo vidjeli ste, tu smo braća sa Beer Festa. Nemojte zaboravite da lajkujete ovaj klip, da šerujete, subscribeujete me, zapratite na Instagramu na... Čuda 19. To je to, braćo. Vidimo se u sljedećem klipu, a do tada pozdrav. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...